Hvala predsedniku Turske Recepu Tayyipu Erdoganu na ogromnom trudu i energiji koju uložio u uspostavljanje veoma dobrih odnosa između naših dveju zemalja. I kako sam u turskoj štampi pročitao, neki su napisali da su nam odnosi danas na nivou iz perioda koji smo imali kada su našim zemljama vladali Mustafa Kemal Ataturk i kralj Aleksandar. Ja ne znam da li smo dotle stigli, ali najveći deo onoga što smo postigli, postigli smo zahvaljujući ogromnom trudu, naporima, energiji i želji predsednika Erdoana da takve odnose uspostavimo. Ja sam mu na tome izuzetno zahvalan. Srbija ne samo da poštuje Tursku i ne samo da ceni turske investicije u našoj zemlji, već smatramo da možemo da uradimo još mnogo više i da je to tek početak naše uspešne saradnje. Srbija će ulagati velike napore kako bismo našu ekonomiju napredili i podigli na nivo koji bi mogao da odgovara još većim turskim naporima i odličnim političkim odnosima koje smo već uspostavili.